Ćao, drage moje, i dobrodošle u video potrošenih proizvoda. Znam sve. Nije me bilo milion godina, ali stvarno ovog puta ću to da promenim. Zaista je red da se dovedem u neko normalno stanje. Nisam u nikakvoj, hvala Bogu, depresiji, ništa, nego prosto ovo vreme i ove situacije koje su nas zadesile, ne samo nas, nego čitav svet, malte ne, sve nekako dovelo do toga da i ovi štenci sad obaveze oko njih, sve to dovelo do nekog kolapsa u mojoj glavi, brige, dodatne aktivnosti. Tako da, šta da kažem, izvinite, ali eto, opravdani su zaista razlozi zašto me nije bilo dosta dugo. Šta da kažem, štenci su još uvek tu kod mene, svi su na okupu. Sad trenutno spavaju, nadam se da ih ja neću sad probuditi, jer će da bude cika, vika, lajanje i sve ostalo što ide uz to. Nadam se da neće. Evo, jedan je budan i sad gledam da li će da se okrene ovamo prema meni. Mala djevojčice moja, mala. Evo. Sad, čim su mi čuli glas, naravno da su se probudili. Ovo je Juca, ona ide kod mog sina Nikole i kod Saške uskoro. Ljubite, Đanja dvoja. Kako su mali, pogledajte koliki je ona spre moje šake. Bukvalno stane mi u šaku onako. Prelepi su, slatki su. Ajde odmah da vam pokažem i Siri. Siri je specifična, najmanja je, bukvalno kao gremlin je, iskreno, možda nije najlepša od njih i nema najlepšu dlaku, ali je meni nekako najslađa. I ono što je zanimljivo, ja uvek kad je uzmem, ona vrti repićem i jedino ona vrti repićem kad je uzmem, a ovako kad ih posmatram u ogradici, svi vrte repićem, međutim kad ih uzem, oni se kao ukipe nešto, međutim ona uopšte nije plašljiva, čak što više lajava je i tako je smešna, sva kao neki mali patuljak, ima i uši neke ko gremlin, ali preslatka je, evo. Evo, čao, kaži čao, čao, čao. Tako da, ajde, neću, ovi ostali spavaju, neću da ih budim, nadam se da će ostati mirni. Kao što rekoh, s njima, oni su sad nemogući, bukvalno su kao deca od uzrasta, recimo, 3-4 godine, kad bi sve da stavljaju u usta, sve da grickaju, glockaju, uništavaju pelenu, uništavaju hranu, znači jedu kao strvine, onako bukvalno triputdnevno i hranim, vodu piju, lutku više ne stavljam da je sisaju jer imaju zube, iskidale su i bukvalno grudi. Mislim, nisu baš iskidali, ali vidim da je boli već i da i ona se manje mleka ima i ajde ja odvikavam. Tako da, to je eto razlog. Još su svi tu, kažem, polako će dvoje da odu u toku sledeće nedelje, onda opet ostaje mi troje, nije ni to malo, jer svi kad krenu da laju glas, to je stvarno nemoguća misija. Ovih dana ustajem u 6 ujutru, jer me tad probude, tako ime navije neki njihov sat. Probude me u 6 ujutru, onda ih nahranim i tako, da vam ne pričam sad, nije da se jadam, slatki su, ali nekad mi idu strašno na živce. Tako da, skupilo mi se, ja mislim, nikad više potrošenih proizvoda, zato što je ovo od celog meseca februara i evo, mart je već polovina, tako da na sredini meseca snimam potrošene proizvode. Stvarno, žao mi je da bacimo, da vam ne pokažem i neke utiske, da vam kažem šta sam to potrošila, a zaista nemam više mesta gde da držim. Imam u dve kese i jednu kutiju punu. Tako da, pripremite se, bit će ovo možda malo duži video. Ali eto, ja sam se vas zaželela i iskreno kažem, nisam se ni šminkala, evo sad sam malo stavila ruž i maskaru, bukvalno sam samo to stavila, zato što i rumenila malo sam stavila. Nisam se šminkala, ja mislim, pa ne znam, mesec dana, možda i duže, pa i duže, 2 meseca. Tako da, eto, sve je to uticalo, međutim, sad planiram malo i da se posvetim više sebi i izgledu i šminkanju i svemu, tako da, eto, nadamo se najbolje. E, hajde da krenemo. Inače, stigao mi jedan paket iz Amerike, neke stvari, nije preko Nine, ali nekim čudnim putevima je došao do mene,
ali to ću vam pokazati, treba još neke stvari da mi stignu, tačnije ovi ljudi što dolaze iz Kanade, oni će mi doneti neke stvari iz Bath & Body Works-a, pa razmišljam da vam pokažem sve to zajedno kad mi stigne, a to će stići polovinom sledećeg meseca. Tako da, znači za jedno mesec dana, očekujte taj video. Tako da, hajde da vam ja pokažem. Ove dve stvari nisu potrošene, nego su kutije. Htela sam da vam preporučim. Ženske ove majice, potkošulje iz Lidla, zato što su odlične. Odlične. Nikad bolje i kvalitetnije, iskreno, nisam imala. Ovo su XL, uzela sam, imam više naravno, ali sam samo ove dve kutije sačuvala. Imam ovu jednu rozu, čini mi se tri crne i dve bele sam kupila. 500 dinara je jedna, 499, tako da znate ako naletite, imaju predivnu ovu čipkicu gore, ne znam da možete vidjeti. Baš je onako lepo urađena i kvalitetna i sviđa mi se što XL je taman lepa veličina za mene i nije kratka ona, znate da vam se podigne, nego lepa je, duža je onako, nisu kao ove što inače kupujemo, da ono, mi se podigne na pola stomaka. Te mrzim, džabe što je velik broj ako je kratka. Tako da je uvijek više gledam tu dužinu nego samu širinu. Ok, to sam vam pokazala. Ovo sam se zeznula. Ovo sam kupila maramice u nekoj lokalnoj praškari. Mislići da su to one tezori orijente. Ne znam zašto sam umislila. Možda oni čak i nemaju maramice vlažne. Ali ja sam umislila da je to taj brend. Zato što ovdje piše oriental. Ne znam koliko se vidi. I ja sam mislila da je to njihov brend. Izgrabim, reko super. Međutim, ovo su obične vlažne maramice. I jesu mirisale lepo. Baš lepo su mirisale, fino su mi koristile, bile su nešto povoljne, tipa stoji neki dinar. Tako da eto, obratite pažnju, ima ih, vidim i na pijaci, ima ih svugde. Možda je malo jači miris, ja više volim one osvežavajuće mirise, baš što se tiče vlažnih maramica, ali i ovo je sasvim okej, ja ovdje mi se nešto prolilo, nema veze, ajde. Denkt Mit, ovo je deterđent za sudove sa narom. I meni su svi ovi dobri, to već znate, stalno kupujem u DM-u kad god nađem pogotovo neku novu limitiranu ediciju, onda volim da uzmem. Tako da, eto i to je potrošeno. Trebala sam da spremim neke maramice jer ću sva da se ulepim, ali dobro, nema veze. Kad smo u duhu mirisa i svega to, da, nisam rekla, vadit ću sve random kako mi je poslagano u kesi, nema šanse sad da to sve razvrstavam. Znate da ovaj senzual Jasmini Sandalwood koristim od uvek i sad ga imam u aparatu, predivan. Da se ja pitam, meni je ovo najljepši miris na svetu, ako ćemo tako. Mislim, bar za prostoriju, ne kao parfem, nego za prostoriju, najbolji, najlepši. Tako da, eto, taj je potrošen. Sigurno ćemo naći na još neki, ali vidjet ćemo. Ovaj je bio u kupatilu, ovo sam uzela kod moje drage Nataše u Nilariju. Nilari je parfimerija kod nas ovdje u Žarkovu, koja inače drži pastel šminku. Jako su snabdeveni dobro, imaju zaista, zaista puno proizvoda i sad imam neke u kupatilu koje koristim, ali to ćete vidjeti kad ih potrošim. Ovaj miris je bio jako lep, prijatan i za kupatilo mi je onako fresh linen, kao sveža posteljina, tako da baš je bio prijatan. Nešto ovdje još imam. Aha, i potrošen je ovaj jedan, ovo inače jako dugo traje, ovo kupujem u DM-u, sad je malo ulepljeno sve od ovog nekog deterđenta, je malo iscurilo. Ovo stavljam onaj aparatić u kupatilo, posle jel obitovanja u WC-u, prsne se ovo par puta i ima jako lep svež miris limuna, imam još neke mirise, ali eto ovaj je sad potrošen. Ovo jako dugo meni traje, bukvalno. Ja ga uvijek tri put nekako poprskam i trajim mjesecima, tako da sve preporuke. Mislim da nije ni skupo. Ok, ova kesa je prazna. Idemo sad na sljedeću. Ovdje imamo jedan Balain gel za tuširanje. Ovo je potrošeno, neka limitirana kolekcija. Ovo sam kupila još, ja mislim, s jeseni, kad je bilo neka lubenica, mango, ne znam, neki miris. Lepo osvežavajući, tako da eto, znate da su Balaine kutije sasvim pristojne i ja ih volim. Pa se sada u kutiji, a u kutiji sto stvari još.
Donto Dent, ovo je Rose and Mint, pasta za zube, jako je prijala svima nama, blaga je, nije onako jako ljuta i čini mi se da je baš onako, da je Donto Dent baš dobar brend za paste za zube i ova nam se svidela. E sad, potrošen ovaj gel za tuširanje iz advent kalendara Balejinog. Ovo sam mislim nosila. Da, ovo sam nosila u Brčko kad sam bila, onda sama, sećate se onih duhova. Sa mirisom čokolade i keksića, jako lep miris, brown boje, onako baš bogat gel za tuširanje, dobar je. Sešin, potrošen ovaj serum protiv bora, ovo je kao onaj lifting, sad imam drugi, onaj za hidrataciju koristim. Jako mi se dopao. Sve preporuke imate od mene za ovu Sheshin kolekciju. Ja sam bukvalno sve kupila. Videli ste da imam i noćnu kremu i dnevnu onu hidratantnu kremu i taj sam sad uzela serum za hidrataciju. Rekla je da probam, mada imaju potpuno isti miris, pa čak i tekstura im je ista, ali kažem, eto, ovaj je kao lifting, a ona je za hidrataciju i uzela sam esenciju. Tako da koristim, sad trenutno testiram. Pa ću vam eto javiti neke konačne utiske, ali meni se čini da mi je koža sasvim okej. Okay. Tako da eto, sviđaju mi se i ovi proizvodi. I ovo su zevine ove, ja kažem zeva ili ceva, ne znam kako se čita. Maramice bile su mi sasvim okej, okay. Međutim otkrila sam da ove Lidlove su odlične zapravo i mnogo su povoljnije nego u DM-u, tako da eto znate ko stalno koristi te maramice kao ja. U Lidlu su vam super, mislim da su troslojne, tako da ili ima i tamo da se bira da li dvoslojne, troslojne, ali kažem, meni su odlične ove iz Lidla. E dalje, potrošila sam ovaj od Avona Lifting Shots, ono su one ampulice, 7 komada je bilo, ovo sam dobila od moje drage Silvane, Silvana, ljubim te puno. Ima kao neki lifting efekat. Ja sam ovo koristila, iskreno nisam svih 7 dana uzastopno, nego sam malo proredila zato što dopao mi se efekat. Baš trenutno nekako zateže kožu i prijami licu. Miris ima malo neki na alkohol, ne znam da li ima alkohola ili šta već ima u njemu, ali u tim ampulama, ali kažem, imala sam taj osjećaj baš za tezanje onako i svidelo mi se. E sad, potrošen je jedan ovaj šampanj tost. Ovo je onaj sapun pena iz Amerike, iz Bath & Body Worksa. Šta da vam kažem, savršenstvo jedno. Obožavam Bath & Body Works sapune i imam još neke da vam pokažem nove, ali kažem, čekajte taj video da nekako objedinim sve to novo iz Kanade i iz Amerike, pa ćete da vidite šta sam još iz Bath & Body Worksa nabavila. Super je, volim ovu penu, mada imam sad, mislim, neke gelove, pa ću i njih da isprobam. Još nisam probala njihove gel sapune, ali ovo ljudi miriše bukvalno satima na ruke. Ako ne možete neku kremu preko, odlično je. Kamelija i bademovo ulje, ovo je palmolive kupka ili gel za tuširanje. Bio je fin, ja sad i ne sećam. Mislim da se više Nenad i Vuk sa ovim tuširali, ja sam ga jednom možda probala. Ok, sasvim, palmolive su dobre kupke generalno. Šta se svađate? Idemo dalje, još jedna pasta za zube. E da, ova nam je bila top. Ovo je Langelika, ovo sam uzela u Brčkom i ova je sa ovim, kako se zove ovo? Čekaj da vidim. Papaja, da. Sa papajom i bila nam je odlična. Bila je, čini mi se, i sa lojom i sa još nekim ukusima. Međutim, ova nam se baš dopala, tako da, eto, obratite pažnju. Ne znam da li ima kod nas, ali u svakom slučaju u Bosni ima. Potrošene maramice, ovo znate da kupujem već bukvalno od kad se Lidl i otvorio. Maramice za naočare, ubedljivo su mi najbolje ove iz Lidla. Dugo mi traje ova kutija. Sad imam već i sledeću, mislim da je na pola i ona da se potroši, pošto dugo nisam, kažem, snimala. Lepo navlažene, dovoljno alkohola i super brišu naočare. E, ovo sam uzela u onoj prodavnici na Vidikovcu, 200 dinara, potrošen omiljeni cif odmašćivač sa ekstraktom limuna. Ovo iz neke natural njihove kolekcije, 200 dinara košta tamo, inače
po ovim drugim radnjama oko 250-300 bogami, tako da ako imate tu radnju sa carinskom robom, ovo obavezno uzmite. Ja sam pre neki dan uzela nekoliko, uzela sam Cif neki kitchen, novi, mislim nije baš toliko novo, ali onaj narandžasti, ne znam da li znate, uzela sam, koji sam još uzela, Smak, koji mi ne miriše baš nešto, ali potrošit ću ga. I uzela sam isto ovaj Cif, ali sam tek kući kad sam došla videla da sam uzela za kamenac. Znači nije isti ovaj, čak nije isti i miris, onaj malo na sirće se osjeti jer ima i sirćeta. A ovaj je baš na limun i predivan. Znači uvek gledajte, iste potpuno ambalaža, nego ja nisam gledala šta piše ovde. Tako da, sledeći put da znam. E sad, ovo je jedan deterdžent za sudove iz Brčkog, iz Bosne kad sam bila. Glanc, piše sve na nemačkom, kontala sam da je možda dobar, da je iz Nemačke ili iz Austrije, međutim ovo je najgori deterđent koji sam koristila u životu. Bukvalno sam ga potrošila za dva dana, dva, tri dana. Em ga treba mnogo, em ne peni dovoljno. U stvari on zapeni, međutim ta pena nestane u roku od odmah sa sunđera, tako da moram još da sipam još, tako da ovo izbegavajte, neki glanc, ne nikako. E sad, ovo sam htjela da vam pokažem sa malo hrane. Ovo je sos Fant od Pečurki. Ovo sam pravila jednom kad sam pekla neko meso. Rekao, ajde iskoristim baš da probam. Ovo sam, mislim, kupila u Veru. Da. I nije loš. Nije loš, onako kao preliv preko mesa. Nije, nema baš tu gustinu kao neki sos, ali kao recimo neki preliv. Sasvim je okej, ako volite pečurke, mada sam ja više za onu varijantu da se napravi sos od svežih pečuraka, a ne od ovih mućkalica. Šta je ovo? Potrošeno ovo sredstvo za pranje stakla, ostalo je što malo, ali je kratka ova, pa ne mogu iskoristiti ovo za neko drugo sredstvo. Ni ne sjećam se kako, ajde ostaviću ga ovde sa strane, pošto vidim da ima dobru pumpicu, pa da mogu da iskoristim za ono za revne što imam. Potrošen je ovaj Oriflame sapun, ovo je bila neka novogodišnja, sad ne mogu da vam ga pokažem, bio u obliku zvončića i on jako lep, prijetan, ne miriše sad, jako lep, prijetan miris je imao, sapun ko sapun za ruke, ali ja volim te neke limitirane uvek novogodišnje kad budu. Na šta ovo liči, ovo je naravno ova spužvica za kupanje, ovo je iz Body Shopa, ovo sam uz onaj mango neku kolekciju dobila. Dosta mi je dugo trajao, međutim rasturio se skroz pa sam uzela novi. Fair je ubedljivo najbolji, zaista je ova plava, znači ekstra je, znači peni je savršeno, dugo mi traje i s tim sam jako zadovoljna. Orbit žvake, ovo mi stoji u autu i ovo sam potrošila, volim ove žvakice uvijek dima, sad imam neke iz Lidla sa ukusom limuna, međutim jako brzo postanu tvrde i izgubi se jako brzo ukus, posle nekih možda sat vremena, već možda i manje, tako da ne znam baš da li ću da kupujem te sa limunom, znam za ove druge što sam uzimala iz Lidla u kutici da su odlične, ali mislim da sam to pokazala u nekim videima. One sa kao sirupom unutra, te su super. Ovo su, ja kako ovo miriši preko kese, ovo su grickalice ili slatkiša, ajde da kažem, poslastica za pse, nageci sa bivoljim mesom, od bivoljeg mesa i ovo, meni super miriše, u stvari miriše na vegetu, tako neki miris. Lutka ovo obožava, inače ovo i s vremena vremena kupim. Mislim da košta oko nekih 200 dinara, 200 i nešto, ali ne daje mi naravno celu kesu odjednom, dobije po dve, možda dnevno, i to ne svaki dan, tako da traje. E sad imamo potrošen jedan Planet Spa puter, ovo je iz one kolekcije koju ja volim, Blishfili Nourishing, ne znam ni da pročitam, sa afričkim shea buterom. Ima jako fin miris, međutim iz ove kolekcije mi najlepši miris ima krema za ruke, ona kao maska krema za ruke i peeling za ruke, one što mi je Silvana skoro poslala. Tako da ovaj puter mi nema baš taj miris
izvorni, što bi ja rekla. Ima nekako više mi na kafu vuče neki miris, šta ovi rade, Bože. Pojeli su hranu, sad će da boje tanjir, očigledno. Tako da, ako čujete neko kuckanje, to oni. Tako da bio je dobar. Što se tiče razmazivanja, pa šta ja znam, fino se razmazuje, međutim dosta je ostajao na jednom mestu, pa moram da ga razvlačim. Kao testo se nekako ponašao. Ne znam, nisam baš najzadovoljnija iskreno sa ovim. Još jedna pasta za zube, Colgate, voljena ova sa kokosom. Eto, ako niste probali, divna pasta za zube i stalno joj se vraćam. Ovo je kafe Mimi, neka, kažeš, putna varijanta umivalice ili kreme za umivanje lica, za čišćenje lica. Ovo nosim kad putujem, zgodna jer je savitljiva, opakovanje kao tetrapak. Tako da, verovatno ću ponovo naručiti neku da imam tako za putovanja od kafe Mimi, jer jedino one čini se da imaju te ta takva pakovanja. Ovo su one Denk Mitove vlažne maramice toalet. Ove su neke bile limitirana kolekcija. Volim ove Denk Mitove, pogotovo sad od kada imam onu njihovu limenu kutiju. Volim lepo da ubacim unutra i to je meni super. Još jedna pasta za zube, Colgate, klasika, sve žive paste za zube kupujemo, jedino ona ekstremno što mi se ne dopada i onda vam napomenem. Ovo sam dobila, nemam pojma od koga sam dobila, ovo iz Nemačke, gel za umivanje, Isana brand, mislim da je to onaj Rossmann, da, Rossmann. Ovo je sa nekim algama i alojom. Bio mi je sasvim okej, koristila sam ga fino, lepo je čistio lice. Jedino mene nervira taj moment kad ja moram to da otklapam pa da zaklapam, pa malo me to smaralo, inače je sasvim okej. Evo i ovo sam našla, da, četkica za zube. Mislim koliko vas to sad interesuje. Još četkica za zube, zato što... I još četkice za zube. Često menjamo četkice za zube, iskreno rečeno, a kad menjam sebi, menjam i njima, tako da onda bude, nakupi se dosta. I ovaj body lotion. Ovo sam nosila u Bosnu kad sam bila sad i mazala sam se sa ovim. Prelepo miriše. Sam se sad ubrljala. Nisam dobra. Prelepo miriše i baš mi podsjeća na to veče s duhovima koje sam provela. Pa da ga bacim, da se ne bi sećala toga. Pazite šta čuvam da vam pokažem. Posteljina. Zašto? Neću vam sad pokazivati posteljinu. Ali hoću da vam kažem za ovu, na Instagramu nije plaćeno ništa, ali zaista imaju jako dobre posteljine. 2.500 dinara je komad za jedan krevet. Znači dobijete jastučnicu, dobijete donji čaršav i dobijete navlaku za jorgan. 2.500 dinara, ali od Ramforsa. Ramfors pamuka, to je neki kao kvalitetniji pamuk i mogu vam reći da sam ja oduševljena. I mojima se jako dopada, tako da sad menjam sve posteljine, kupujem te od tog materijala, a ove sve druge ću da prosledim nekome. Svid Tex se zove ovaj firma. Vidim da su iz Trstenika, Prnjavor, šta već ovde piše, ali ima ih na Instagramu, a eto koga zanima, napisat ću u komentarima, daću vam link. Još jedan palm olive, ovo je onaj sa onim česticama sitnim, kao sa nekim algama i ovaj miris mene nekako, više mi je za leto i više me vraća na neka morska putovanja. Što se toga tiče, šta mi je ovo kesa, Bože, prazna kesa. Evo još jedne grickalice za lutku, ovo znate da... Ima svugdje da se kupe. Ove isto volim kad piće. Sad je nisam odavno kupovala zato što mi toliko namrvi sa tim da posle ne znam šta ću. Ovo je isto gel za tuširanje iz one što mi je Ljilja moja Vasileva poklonila set onaj farmasi. I ovo je baš bio lep, fin je miris. Eto, rado sam ga potrošila i hvala Ljilja još jednom. E sad, ovo da vam pokažem, ovo sam uzela u radnji na Vidikovcu, 190 dinara, sad mi je trenutno u utikaču, tamo u struji, aparatić ovaj sa ovim mirisom, ovo je neki kao ananas
i ruzmarin i mogu vam reći da fino miriše. Nema prejak miris, ali za taj deo hodnika tu gde mi je prikačeno sasvim je okej. Ovo je hrana koju Lutka inače obožava i ovo ju kupujem kad inače jel, nije skotna ili kad je sve u redu. Ovu hranu baš voli, tako da eto, da znate, ovo je baš za Maltezere, Royal Canin, nije baš jeftina, ovo pakovanje je možda oko 800 i nešto dinara, ali traje njoj to. Međutim, kako u posljednje vreme jede, ne znam baš koliko bi joj trajalo, ali jede kao razvaljena, znači. Jedna baby kupka, fina, kosili, svi znamo da je kosili fin i da ga volimo. Vraćamo u detinjstvo bukvalno. Omekšivač Tezori Oriente, ovo u DM-u kupujem, hamam, ovaj mi je baš lep. Uvijek ga uzmem iskreno, samo kad je na nekoj akciji, ovako se nešto i ne isplati. Tako da, eto, da znate da je fin. Dent Meat, ovo su maramice za pod. I vidiš sad, moram da kupim maramice za pod, nemam. Ovo uzimam tamo kad čistim kuhinju, uglavnom tamo su mi pločice, imam i deo sa parketom, tako da mi posluži. Ovo sam uzela za skidanje ovog, za čišćenje lica, čini mi se. Ova je na... Ovo se pokvarilo, znači bukvalno skoro je puno, ali nisam. Ovo je da micelarni tuferi za skidanje šminke, međutim ja ovo sam slabo jako koristila i sad se to... Fiu, kakav miris odvrtan, znači bukvalno se pokvarilo, bacam naravno. A ova je kao na uljanoj bazi, te sam malo više potrošila njih, ajde kažem ovo sam pola potrošila. Ovo još i fino miriše, ali svakako ide u đubre jer neću da se zezam sa tim stvarima. Još jedne vlažne toalet maramice. Ja ovaj je sapun bio lep, tečni sapun, limitirana kolekcija, cranberry frosted, onako fin je bio sad za ove zimske dane, sad će vjerojatno izaći već neke nove kolekcije. Skidač laka za nokte sa mirisom kokosa, ovaj je odličan, ovaj uzimam u Depil Mediku, zato što nema acetona. Ovo je potrošen gel za tuširanje, ovo su moji momci dobili od Silvane kad je ono zimu slala, onaj paket ogroman, pa su eto i oni se ovaj ideli za gel i naravno da je fin i lep. Potrošen je jedan Veta Pegas prirodni sapun, ali eto ostavila sam vam da vidite kutijicu. Jako volim prirodne sapune i naoštrila sam se iskreno da pravim sad jednu turu u stvari. Pa eto, objavit ću vjerojatno na Instagramu kad ih budem konačno napravila. Pa eto, ko bude želeo da kupi, moći će. Ali kažem, najviše pravim sebi za ljubav ovako da imam. Još jedna pasta za zube, Colgate. E, ovo sam htjela da vam pokažem. Ovo je, ja gde sam ovo kupila? Ne znam, u nekom pet shopu, ovo je neka sa hrana za maltezere sa ćuretinom i nekim povrćem i Lutki se svidela, pa eto da vam javim da je dobra, ko ima kuce. I ovaj šampon što je mirisao, bože. Ovo je Balain iz onog advent kalendara, winter kao zimski šampon, ovo sam isto nosila u Brčko. Toliko fino mi je mirisala kosa, bukvalno danima. Vanila krim, ovo je sveća, potrošena ona lux sveća. Iskreno, mirisala mi je više od pola do dole nego na početku gorenja. Znači, tek od polovine sveća je počelo nekako više da miriše, tako da ne znam šta se desilo. To sam kupila na nekoj aukciji za one humanitarne aukcije, pa eto, da probam. Ja, ova kremica mi je bila divna, od Avona kremica, ovo sam isto od moje Silvane dobila pred novu godinu u poklon paketu. Predivna krema, fino hidrira, nemasti, onako baš mi je prijela. Tako da, super je. Evo još jedan za tuširanje i ovaj smo nosili kad smo bili u Bosnu, jer te iz advent kalendara uglavnom koristim na putovanjem i onda napakujem ih sve u neki neseser. Da.
I onda to nosim, jel? Dobro. Na koga vi lajete? Na koga laješ ti? Na mene laješ? Strašno. Ovo je balzam za skidanje šminke od Avona i ovo sam od Silvane dobila. Ovo će biti pola stvari od Silvane što sam dobila. Potrošen skroz, jako fin balzam, jako lepo skida šminku, čak i onu naj, da kažemo, koreliju, ono tipa maskara vodootporna i sve, super skida i jako sam zadovoljna. Imam sad jedan s kojim nisam uopšte zadovoljna, ali o tome ću vam pričati. E sad, da vam pokažem, ovo mi je preselo pre neki dan, suvi vrganj, ovo sam uzela u Maxiju pre neki dan, 30 grama, mislim da je bilo oko 200-300 dinara. Rešim ja da napravim supu sa vrganjima, odnosno čorbu kao neku. Potopim ja vrganje, odstali su mi celu noć, hidrirali se. Napravim ja tu supu, čorbu, šta god. Nisam ništa posebno stavljala, bukvalno luk, praziluk, šargarepicu i to je to, peršun, lišće i ove vrganje i naprila sam. I ona je bila ukusna, ne mogu da kažem, međutim ljudi, meni je toliko bilo muka posle nje. Ne znam šta se desilo, u tom momentu mi vjerojatno nešto nije prijelo, pa jeste sad ja. Imam kutiju koja mi je ostala, nema još mnogo proizvoda, da gledam što pre da se rešim svega ovoga, pa zato ja to tako brzo. Yankee Candle, ovo je sveća sa mirisom višnje, bila mi je fina. Međutim, pri kraju, ne znam da li vidite, fitilj se skroz negde izgubio, ne može da se upali, a ostalo je, vidite koliko sveće. Međutim, negativna recenzija što se toga tiče i jako je počelo da dimi ono kad ga zatvorem, vidite koliko je crno to. Tako da ne znam ni da li da iskoristim ovu teglicu. One sam, čini mi se, oprala. Mogla bi i ovu. Ali moram da je stavim u zamrzivač. Sačuvat ću je, lepa je. Za nešto će da posluži. Već ne znam ni gde da ređam te tegle. Ove maramice su palomine. I ovo sam uzela u DM-u. Jednom nije bilo uopšte onih duguljasti što uzimam. Pa sam uzela ove. Ili ne, to sam uzela jednom kad... da imam ovako za nos i za te stvari, međutim ja sam, pošto niko nije realno našto ni bio bolestan, ni šmrkav, ovo smo na kraju potrošili za tu po sobi, tako kad jel se štenci sad ono, unerede, onda skupljam za maramicu i skupljam za njima, tako da potrošeno u neke svrhe. E, ovaj Ajax sa bademom je dobar, sviđao mi se miris pre svega, tako da da, miris je perfektan. Ovo je i za parket i za pločice, tako da eto, imate preporuku. Bio je dobar. I ostala mi je još jedna kesa. Ajde, to ću da povadim sada. Evo još jedan. Koliko volim ovaj cif, dva sam potrošila od zadnjeg javljanja. Jako je dobar. Ovo je Baby Love. Mislim da sam ovu u Rodi uzela. Baby ovaj gel za kupanje, za pranje. E, ovo je kremica Jennifer Lopez, ovo sam dobila od mog dragog Ninoslava i sa uživanjem se me potrošila, baš mi je prijala, baš mi je tekstura bila lepa i sve mi je prijalo sa tom kremicom. I ovo su maramice, ja mislim da su ove iz Lidla, ako se ne varam. Mislim da sam sad opet kupila u DM-u, pošto sam se tamo potrfila. Ne mogu sad, mislim da su ove iz Lidla. Jesu, evo ima znak Lidla. Odlične, samo da vidim da li su troslojne, ne. Samo da im koliko slojeva. Tri sloje imaju. 90 komada po tri sloja. Super cena, nešto stoji neki dinar. Čini mi se tako da, eto. I ovdje su ostala tri omekšivača. Ovaj vam je predivan. Ovo je ta neka nova kolekcija. Znaćete po ovoj... gleda. Po ovoj Eiffelovom tornju ovom. Ovaj roz je, ne znam, savršenstvo. I sad imam jedan jako dobar. I ova je odličan, isto iz te neke kolekcije, da znate, ljubičasti. I da vidimo ovaj treći koji je, a ovo je kokolino beli, to znači standardno klasika, znate da je dobar. I to vam je to, ja mislim da znate vi koliko je ova kesa, sad ću vam podignem da vam pokažem. Pogledajte vi ovo. Užas, užas, ja da čekam ovo da izbacim iz stana.
I eto, tolika kisurdača je meni stajala, ljudi moji, dan imam, mesec dana ovde u stanu. Samo je sklanjam, Milica mi je bila skoro pre neki dan. I ovaj, kaže, ja reku, nemoj, nemoj samo to da mi baciš, pošto ona meni redovno baci. Te on nađe tu kesu, vidi da je sve prazno i ona to baci. Onda ja nemam da vam snimim potrošene proizvode. Ali sad sam ga onako pažljivo čuvala od nje, od njenih ruku. Tako da, eto, to je to. Snimih video, sad ću na brzinu da editujem, da možete sutra da ga gledate. Neću sad da objavljujem kasno, danas je 15. mart, utorak, sutra je sreda, pa eto, da onda malo pogledate, da imate za vikend. Nadam se da ću neki vlog da spremim. Ako ne bude ništa zanimljivo, gledat ću neki tematski video. Eto, kažem, cela ta situacija me navela na neko duboko razmišljanje o životu. Rat je počeo u Ukrajini, cela ta situacija, cene skaču, ne znamo gde smo, pa onda dok se konsolidujemo, dok vidimo šta ćemo, gde ćemo, da li čuvati pare, da li ne čuvati pare, da li kupovati zlato, da li ne kupovati zlato. Mislim, sve su to pitanja s kojima se ljudi danas susreću i zaista nekako svi smo se bacili u duboko razmišljanje šta ako ta nuklearka nešto nas bombarduju, ne nas, nego ako nuklearni rat počne. Zaista su to teške stvari, teške situacije. Ja sam prvih dana, bukvalno svako jutro prvo uključim vesti da vidim da li šta bombardovano, kako se odvija, da li su možda stekli neko primirje i baš sam bila opterećena nekako time, zato mi se nije ni snimalo, prosto cijela ta situacija. Druga stvar, štenci su tu, eto, malo laju, maju sad opet su zaspali, bukvalno kao izigraju se onda kao pokošeni zaspu. Tako da, eto, šta da vam kažem. Iskreno, takve se stvari sve to dešavaju. Eto, žela bih ovim putem i mom Ninoslavu da izjavim saučešće. Ne, nisam znala da li to da spomenjem ili ne, to je nekako njena lična stvar, ali eto, videli ste sigurno na Instagramu da je preminuo otac. To su zaista teške situacije, teške stvari. Nekako ja sam osoba koja, Bogu hvala, nije izgubila još nikog tako bliskog, osim bake i deke, ali ne znam. Htjela sam i da zovem taj dan, međutim, šta reći u tim situacijama, prosto ne znam. Ne znam šta reći, tako da eto. Teške su stvari, vjerojatno ću sutra probati da je nazovem, da vidim. Ništa ne znam, nikako je. Znam da je teško, ali eto, takva je situacija kako je. To se desilo i šta ćemo, život ide dalje, moramo da se borimo. Ništa, eto, to vam je to za ovaj video. Želim vam prijatan ostatak nedelje i vidimo se, nadam se, za vikend sa nekim novim videom. Snimit ću vam možda neke novitete, ali kažem o tom potom, prvo da vidim šta kako, prvo da izbacim ovo đubre pa da vidim onda šta imam. Nešto možda od noviteta da sam kupovala, da vam nisam pokazala, a verujte da sam slabo i kupovala, ali ajde, pogledat ću šta imam i pogledat ću šta bi vam to bilo zanimljivo. Pišite mi u komentarima šta bi voli da vam snimam od tih nekih tematskih videa, čisto da bi mogla da možda se orijentišem prema nekim i vašim željama. A dotle vas puno ljubim i volim i čuvajte mi se. Ćao!